Majo, ćao. Ćao. Prvo za početak, da li možeš da nam kažeš malo o tome čime se ti zapravo baviš? Mm. Dakle, ja sam Marija, ti me znaš dugo, pa mi znaš i nadimak. Dakle, ja sam završila srpsku književnost i jezik na Filološkom fakultetu i onda sam odmah nakon završetka počela da radim u Institutu za strane jezike. Ovo je bio oglas za profesora srpskog kao stranog i to je u Mhm. stvari odredilo moj dalji put, jer do tog trenutka ja nisam znala čime ću se tačno baviti, pošto naš fakultet nam pruža, da kažem, više mogućnosti, ali ništa više o ovoj oblasti nisam znala na samom fakultetu, jer nismo imali nikakve predmete vezane za ovo. Mhm. Kada sam otišla u institut, to je onako u početku delovalo vrlo ozbiljno, u smislu da sam ja imala obuku koju sam prošla od predavača koji su tamo radili već 30 godina. Neki od njih su i autori knjiga i zaista imaju jako veliko iskustvo u radu sa strancima. I nakon ove obuke ja sam zaista bila oduševljena i to je bio prvi trenutak, da kažem, i moj susret sa strancima koji uče naš jezik. I sećam se trenutka kada smo bili na pauzi, ja sam pitala nešto jednu devojku, strankinju, i ja sam nju potpuno zbunila, a onda sam ja ušla u stres jer sam razmišljala šta sam sad pogrešno rekla. U stvari, naravno, sad mi je sve jasno, ali u tom trenutku prosto to je nešto potpuno drugačije nego bilo šta što sam radila do sad. I metodika nastave srpskog kao stranog se apsolutno razlikuje od metodike srpskog kao maternjeg jezika. Tako da Mhm. ubrzo nakon ove obuke sam počela da radim tamo i onda se na moju sreću otvorio i smer na master studijama za srpski kao strani koji sam upisala i završila kao studentkinja prve generacije i to je stvarno bilo za mene nešto wow, jer kako sam počela da radim u institutu, shvatila sam da stvarno želim time da se bavim. I onda mi je ovo došlo samo kao šlag na tortu i u nekom trenutku nakon završetka mastera je došao neki oglas u kome se tražio lektor za srpski jezik u Kini, u Guangzhou na jugu Kine. To je bilo 2017. godine kada je i otvoren taj odsek baš za srpski jezik. Mhm. I ja sam se prijavila i dobila taj posao, tako da sam 2 godine živela u Kini i radila sa studentima koji su baš studirali Wow, srpski. Da, sjajno. Nisam znala za to. da, Aha. da. Pa bilo je kratko, ali slatko i jedno od mojih najvećih iskustava u životu, ono i u životnom, ali i u profesionalnom smislu. I nekako u institutu sam radila baš sa, da kažem, heterogenim grupama, pošto sam imala studente iz celog sveta. Ovo je bilo prvi put da sam radila sa grupom koja govori samo jedan jezik, kineski. U stvari oni su morali da znaju i engleski, tako da za mene nije bilo obavezno da znam kineski, pošto su oni Mhm. studirali to je nešto kao filološki fakultet na kome se uče svi strani jezici. Tako da sam imala studente prve i druge godine, pošto sam Mhm. bila tamo 2 godine. A onda nakon toga sam se odselila u Grčku i tamo sam počela da radim online. I to Mhm. sam krenula na platformama i kako je krenula korona u tom nekom periodu, tako su valjda svi ljudi počeli da rade nešto sa sobom, da ostvaruju neke svoje želje i više vremena da provode kod kuće, tako da sam baš imala, da kažem, sreću u tom trenutku da sam imala tako mnogo ljudi koje sam upoznala prosto i koji su sa mnom nastavili da rade. A onda kad sam se vratila u Srbiju sam dobila poziv sa Filološkog fakulteta iz Centra za srpski kao strani i tamo sam radila neko vrijeme, tako da do skoro zapravo do juna meseca ove godine. Reci mi sa kojim nivoima si radila u Kini? U Kini smo imali studente prve i druge godine, tako da je to Mhm. bio početni baš nivo. Na prvoj godini naravno i onda na drugoj godini, da kažem, neki viši početni. Aha. Aha, to jest ti si zapravo sa njima verovatno koristila engleski, jel tako? Za učenje srpskog. A da, na početku, mada moja nekako ideja da od samog početka što više mi razgovaramo na srpskom, u Mhm. smislu da krećemo baš ono od najosnovnijih stvari, ali to ponavljamo do besvesti, tako da
Engleski praktično upotrebljavam čisto ako treba da prevedem neku reč ili možda ako je nešto komplikovanije ili ako oni imaju neko pitanje pa je lakše da razumeju. Zašto srpski jezik ima dva pisma, ćirilicu i latinicu, i da li moramo da učimo oba ako smo stranci? Da, super pitanje, moram da kažem. Znaš kako, kad sam živjela u Kini, kineski karakteri su ti otprilike, jao Bože, da dođeš do tog nivoa. I onda je za mene, kad mi dođu strani studenti i kažu pa nama je ćirilica kao kinesko pismo, za mene je to neverovatno, ali nekima stvarno tako izgleda. Kod nas u Srbiji su ravnopravna oba pisma, znači imaju ravnopravni status i ćirilica i latinica. Ćirilica je starija i da kažem naše primarno pismo, smatram da za nas kao Srbe je neophodno da znamo i da vladamo ćirilicom. Često kažem i svojim studentima da kada pišem neke beleške ili bilo šta za sebe, ja uvek koristim ćirilicu, ali na časovima krećem od latinice zato što je ona, da kažem, poznatija i lakša, a onda polako korak po korak idemo ka ćirilici. Sada, da li je potrebno znati oba pisma? Neko će me možda kritikovati, ali ovo je samo moje mišljenje. Dakle, zavisi od cilja koji imamo u učenju. Ja često radim sa ljudima čiji su partneri našeg porekla, ali kad kažem našeg, ne mislim samo na Srbiju. Znači, ja radim sa ljudima i čiji su partneri iz Hercegovine, iz Hrvatske, iz Bosne, iz Crne Gore. I često mi se desi da oni zapravo nisu ni učili ćirilicu i to je sasvim u redu. Znači, njima apsolutno nije ni potrebno. Također, ljudi koji žive van Srbije, ukoliko im je najbitnije da oni progovore na jeziku, smatram da im nije toliko važno da znaju ćirilicu. Međutim, svi oni koji žive u Srbiji, za njih će biti lakši život ako je znaju, zato što često, mislim, oni sami dođu i kažu ali otišao sam u restoran i ceo jelovnik je bio na ćirilici ili, znaš, imena ulica ili table, imena mesta, na primjer, imena restorana, kafića, ponekad su na ćirilici, ponekad su na latinici. Mislim, to je isto. Nikad nisam razmišljala ranije o tome, stvarno. Nama je to toliko prirodno i normalno da čak i da me neko pita, a čekaj, na kom je jeziku, na kom je kojim pismom je bio ovaj naziv restorana, ne znam, prosto to ti je nešto prirodno skroz, tako da... Mislim, u pravu si, ja nisam toliko razmišljala o tome i u stvari meni je jako bilo teško, pričala sam o svojim početcima rada, kada sam počela da radim, meni je bilo jako teško da se ja prebacim, zato što, rekla sam ti, znači ja sve pišem ćirilicom i onda je trebalo kad sam krenula sa strancima da počnem da koristim latinicu. I stvarno mi je bilo potrebno neko vreme, pa i sad mi je da se prebacujem sa jednog pisma na drugo, ali na višim nivoima već ljudi znaju i na primjer u udžbenicima često su tekstovi i na ćirilici i na latinici kako bi se vežbalo jedno i drugo pismo. I onda ko se na primjer sprema za polaganje ispita, on mora da zna ćirilicu. Tako da da, mislim, ko želi da položi ispit i živi u Srbiji, verujem da je važno da zna oba pisma. Čime se srpski razlikuje od hrvatskog, bosanskog i da li se Srbi, Hrvati, Bošnjaci i Crnogorci razumeju? Da, volim ovo pitanje i stvarno uvek su mi nekako u stvari drage priče studenata koji dođu nakon putovanja, uče na primjer srpski, onda putuju malo po Crnoj Gori, Bosni i Hrvatskoj. Neću mnogo ulaziti u politiku, dakle, politički gledano ovo su različiti jezici, međutim, lingvistički gledano to je jedan jezik i kako i mi učimo u školi, dakle, to su različita narečja koji imaju mnogo dijalekata i čini mi se da je možda lakše sporazumeti se sa nekim iz nekog dela Bosne, Hrvatske i Crne Gore ili, na primjer, sa juga Srbije ili sa istoka Srbije. Tako da, zaista mislim da je to bogatstvo našeg jezika što ima tako puno dijalekata i postoji, da kažem, i ta deklaracija gdje mnogi poznati lingvisti ovo smatraju jednim jezikom koji se nekada zvao srpsko-hrvatski. U ovom smislu hoću da kažem da i na različitim fakultetima u svetu gdje postoji katedra za naš jezik, ona se zove BKS ili BKMS,
što podrazumeva bosanski, hrvatski, crnogorski i srpski. Aha. A zavisno od toga odakle je lektor koji radi tamo, uči se određena varijanta. Priče mojih studenta su mi uvek zanimljive, zato što sećam se jedna studentkinja koja je stvarno bila odlična, išla je prvo u Sarajevo, pa putovala malo po Crnoj Gori, pa po Hrvatskoj. I kad je došla, rekla je, kada sam bila u Sarajevu, rekli su mi, vi baš dobro pričate bosanski. U Crnoj Gori vi baš dobro pričate crnogorski, u Hrvatskoj hrvatski, tako da ponekad oni dobiju malu opomenu, da kažem, kada kažu, oni su navikli da kažu učim srpski, govorim srpski i onda ih oni isprave, mislite bosanski ili crnogorski ili hrvatski. Tako da sad i oni znaju i ako znam da putuju, uvijek im kažem da govore naš i vaš jezik i evo, ja sad živim u Austriji gdje je zaista miks bivše Jugoslavije i stvarno kad god vidim nekog ili čujem, svi koristimo to naš jezik ili BKS i to je to. Tako da ako učite bilo koji jezik, politički rečeno od ovih, možete slobodno da putujete i da koristite bez ikakvog ustručavanja ili prebacivanja na engleski. Naprimjer, ako pričamo o padežnom sistemu u srpskom jeziku, pretpostavljam da je to dosta teško za strance koji, na primjer, to nemaju u svom materinjem jeziku, ako nemaju padeže. Tako da, pitanje je kako ti radiš sa tim, koji je najbolji način, kako pristupiti padežnim nastavcima? Da, to mi je najbolji primjer moja učenica iz Irske, koja je stvarno odlična i sad ja uvek dajem savjet studentima, mislim mi se padežima krećemo polako, jedan po jedan, pa je to odvojeno jednina, pa odvojeno množina. Ja nisam, da kažem, osoba koja sad veruje u one tabele, pa znaš daš nekom tabelu i koja izvoli uči. Tako da kad naučimo jedan padež, onda mi to vežbamo, ali naravno, mislim, svi dok govorimo, nemoguće je da tako brzo razmišljamo, da u svakom trenutku znamo koji je nastavak i tako dalje, tako da, tu se prave greške. Ali ono što uvek dajem kao savjet mojim učenicima je da zapamte kroz primjer. Pa, na primjer, ako radimo lokativ i sad dam primjer jednu reč koja je muški rod, jednu ženski, pa na primjer živim u Beogradu u Srbiji. Ako je, ne znam, zajedno sa pridevima, onda živim u malom gradu, u maloj zemlji ili u velikom, sad zavisi, ali uvek im kažem da zapamte ono što je u stvari istina za njih, zato što to će najviše koristiti i onda će se uvek setiti ovog primjera kad treba da, ne znam, da urede vežbu ili da kažu nešto drugo u drugom kontekstu ili s različitim predlogom ili u različitom značenju, ali sa istim padežom. Tako da ovo je uvek bio savjet, sad neki su primjenjivali, neki nisu, ali kada sam razgovarala baš sa ovom učenicom iz Irske i moje pitanje za nju je bilo, jer je bila neverovatna, znači ona je znala u svakom trenutku nastavke za padeže i kad napravi grešku, ona se sama ispravi. I onda sam ja pitala kako je došla do toga i ona je rekla da je upravo imala ovaj sistem. Tako što je pamtila primere, kako sam joj rekla, znači tako što je pamtila primere koje važe za nju i koristila je Enki aplikaciju i svaki put kad bi naučila novu reč, ona bi pravila nove primere i koristila kroz različite kontekste i ovo je zaista radilo kod nje. Tako da, eto, za nju tako nešto, kod Kineza je to bezbroj vežbanja, verujem, i neki automatizam koji se stvori nakon toliko primjera. Kaži mi, jesi li imala možda među učenicima nekoga čiji je materinji jezik ruski? Da. Kako su se oni snalazili sa padežima? Pa evo, baš i sada radim s jednom učenicom i znaš kako, kod Rusa to ide nekako ili budu odlični i baš krenu brzo da ulaze u to, ili se baš muče i dosta ih vuku ruski nastavci. Mislim, što je i normalno i mislim da si ti učila ruski u srednjoj. Da, i pošto sam u Rusiji živjela dugo, tako da to mi je sad da kažem osnovni jezik, imala sam puno problema sa padežnim nastavcima. Iskreno i dan danas ponekad u nekim situacijama sam
kako tamo, kako ide, ali to srpski ili ruski? Zato što stvarno meša se, slično je dosta. Da, baš sam to htjela da kažem, ja ga nisam učila toliko, ali ono i čega se sećam iz srednje škole i kasnije kad sam radila, pošto sam dugo radila sa Rusima, dakle još od početaka, još od 2014. Nekako zaista postoji ovo i stvarno nije lako nije lako toliko ni nama da naučimo ruski, ni njima da nauče naš jezik i stalno to vuče, to što kažeš, taj trenutak, da li je ovo ruski ili srpski. Ono što je problem kod Rusa danas možda, bar ono što sam primetila u posljednjih nekoliko godina, je da oni često, na primjer, misle da govore srpski, a u stvari govore ruski. I to je onako i simpatično, ali najbolji moment je tu kada ih čuju drugi stranci i onda oni kažu kako oni dobro pričaju srpski. Da li misliš da ljudi, na primjer, čiji je materinji jezik ruski ili bugarski, to jest, da kažem, jezik koji je sličan srpskom, da li je to više prednost u učenju srpskog ili ne? Ja sam od svih slovenskih jezika, ja sam samo učila ruski, najviše sam radila sa Rusima i ono što sam ti rekla, znači ili ljudi stvarno nauče odlično, na primjer u toj prvoj generaciji kad sam počela da radim, tad su došle ruske železnice kod nas u Beograd i ja sam krenula da radim sa njima i to mi je stvarno jedan od najljepših iskustava, ali mogu da kažem od svih njih samo nekoliko njih je stvarno odlično naučilo srpski. Mislim, ok, dosta njih onako bili su i već ljudi u godinama, da kažem, ili u nekim srednjim godinama i nisu imali neku veliku motivaciju jer su na poslu koristili isto samo ruski, pa im je srpski bio potreban ili ako su radili konkretno sa Srbima ili za život svakodnevni. Ali kod Rusa, evo i kod ovih koji danas dođu, pa i oni mlađi, nekako uvek se čuje taj akcenat. I moja studentkinja sad kaže, ali ja sam otišla u prodavnicu i rekla sam ovo i kaže mi šta je rekla. I oni su rekli, a ti si Ruskinja. Oni stvarno budu tužni zbog toga, ali osjeća se ta neka mekoća kod njih, što je okej, što je sasvim u redu. Znači svako od nas ima, naš govorni aparat je prilagođen našem maternjem jeziku i neke jezike ćemo učiti lakše, neke teže, neki izgovor će nam biti lakši, neki teži, to je sve normalno, to je potpuno okej. Ali što se tiče drugih slovenskih naroda, na primjer, kada sam imala učenike iz Slovačke, oni su bili fenomenalni. Znači, kod njih je izgovor bio odličan i oni su tako brzo naučili srpski, njima je sve to lako išlo. Tako da verujem da je kod njih postoji nešto, postoje neke sličnosti koje im zapravo pomažu u učenju srpskog i slična je situacija kod Poljaka. Imala sam baš jednu učenicu, ona je u stvari radila kao profesorka srpskog, ona je Ruskinja, ali predaje srpski na fakultetu i radi kao prevodilac. I, na primjer, sa njom sam se viđala samo da bismo vežbale izgovor. Tako da je ona htjela da nešto, na primjer, čita i onda ja da je zaustavim kad primetim da je njen akcenat čudan ili to. Tako da verujem da je, mislim, posebno za više nivoje ljudi koji se bave takvim poslom, da to jeste važno. Ali ovako, mislim, nekako za mene je tu uvek vežba slušanje i pokušaj imitiranja ili ono što ti radiš, na primjer, kroz muziku. Mislim da je to fenomenalan način da se kroz melodiju prosto dođe do toga ili zaista samo slušanje, i ponavljanje, imitiranje. Majo, šta su sve te male reči? Se, ga, je, mu, ih, zašto se menjaju? Kako da znam koji je raspored pravilni u rečenici i tako dalje. Da, noćna mora. Da, pa u gramatici se one zovu enklitike i kada počinjemo da učimo, ja uvek kažem, red reči u srpskom je zaista fleksibilan u smislu da nije važno da li ćemo početi rečenicu subjektom, objektom, glagolom, to je sve, taj raspored je fleksibilan, ali ove male reči imaju određen raspored i njih ne možemo da promašimo. Zapravo postoje pravila, ali mislim ona su toliko komplikovana i
za ljude koji, na primjer, polažu ispite na višim nivoima, imam tabelu gde tačno ide šta je prvo, drugo, treće, četvrto, peto. Mislim, to ne znamo ni mi na pamet. Sad ja tebe da pitam, reći ćeš nemam pojma, ali pravilno ga koristiš. Mislim, ja Da, isto ne znam, kao, moram da pogledam šta je tačno. Ove reči su nam neophodne. Ja mislim i u ruskom takođe da oni imaju ove skraćene oblike zamenica ili nemaju. Da, imaju, ali oni nemaju, na primjer, ovo to što mi imamo je, li, Da. to jest ove, ne znam sad kako se to isto, Da, valjda pomoćni vrste kritike, ako glagoli. se kao pomoćni glagoli, tako je, to jest kod nas ih ima više. I u ruskom ih ima, ali to su jedna, dve reči maksimum. Iz tog razloga ne imaš problema, nekako ti je logično. Čak i kad učiš kao stranac, logično ti je koji je raspored samo. Da. Kod nas ima mnogo oblika zato što svaka zamenica zapravo prolazi kroz padežni sistem i onda kada radimo to na času, stvari ja studentima kažem da je to bukvalno kao da uče nove reči, jer njima ništa ne znači da oni povežu ja i, na primjer, instrumental sa mnom. Sa mnom je potpuno nova reč, znači nema veze sa ovim ja. I nekako potrebno je baš više vremena za vežbanje. Njima nakon nekog vremena to postane, da kažem, bliže, ali uvek postoji to pitanje, da li je sad ga ili mu, pa koji je padež, pa koji glagol koristim, pa šta treba da kažem. Ove druge reči, na primjer se, ne predstavlja tako veliki, u stvari predstavlja veliki problem da oni znaju gde se nalazi, da li će reći ja zovem se, ja se zovem, zovem se, ali onda znaju da ono uvek ide sa glagolom i da kada je vide sa glagolom da moraju da je koriste u svim oblicima, ali onda dolazi do problema kad koriste perfekat, pa ne znam, futur, pa potencijal i tako dalje. Tako da kako se uči, na primjer, određena kategorija, tako se onda vežbaju i ovi glagoli ili, ne znam, zamenice, zavisi od toga šta se radi, ali, na primjer, zanimljivo je da kad se rade padeži, a tako je obrađeno uglavnom i u udžbenicima, na primjer, ako vežbamo akuzativ, tek posle nekoliko lekcija mi vežbamo zamenice u akuzativu. Znači nije ono odmah, sad ti dam imenice i prideve i zamenice, nego baš se ide polako, jer kažem, to je baš onako kao posebna kategorija i to su za njih nove reči praktično. Oni ih ne mogu povezati sa osnovnim oblicima. Mi imamo dužu i kraću formu. Sad, i ovo je dobro pitanje zato što, to sam baš čula u jednom predavanju koje je bilo genijalno. Mi tu naglašenu formu, na primjer, da kažem sad videla sam ga, to mi je prirodno, ali ako hoću da kažem videla sam njega, ja naglašavam da je to on koji je, ne znam, možda čovek koga sam volela ili šta već. I zapravo mi te forme koristimo jako retko. Njima su mnogo potrebni ove kraće forme. Videla sam ga, dala sam joj, sviđa mi se. Šta možeš da nam kažeš povodom akcenata u srpskom jeziku? Kako da znamo kao stranci, na primjer, pošto koliko ja znam, mi ih ne obeležavamo, tako, u pismu, tako da kako stranci se bore sa time? Da. Ono što sam čula, ti ćeš mi reći da li je tačno ili ne, da kada učimo ruski kao stranci, mi zapravo imamo akcentovane reči. Je li to tačno ili nije? Da, u udžbenicima, da, tako je. U udžbenicima stavljaju akcenat svuda. Jel rade to u srpskom isto? Ne. Samo je bilo da mislim da je to odlična ideja u srpskom. U srpskom, mislim, kao što znaš i sama i u školi i u srpskom kao maternjem, mi vrlo malo pažnje posvećujemo akcentima. U stvari mi znamo ona osnovna pravila, ali opet se vraćam na to da su ta pravila toliko komplikovana za strance da mi zapravo ne ulazimo u to skoro uopšte. I nije samo problem, ono u redu je, na primjer, bilo bi dobro kad bi bilo obeleženo mesto akcenta, međutim onda dolazimo do situacije da mi imamo jednu reč, na primjer čovek, i onda u genitivu je već čoveka. Znači gdje mi imamo akcent koji se šeta kroz padeže za jednu istu reč. I to stvarno deluje, mislim, evo i za nas to deluje previše kad samo mislimo o tome, a kamoli za njih da se opterećuju time na taj način.
preporuka je zaista da samo kroz slušanje i to imitiranje, oponašanje zapravo i pažljivo slušanje da oni znaju gde je akcenat i naravno, mislim i na časovima kada čitamo tekst, učimo nove reči, oni uvek imaju gde je akcenat, ponekad ih ispravljam, ponekad ne, mislim zavisi. Dešavalo mi se, na primjer Rusi, kada sam radila tad još u institutu i vodila sam ih često, ne znam, na izložbe, u dvor i tako. Imali smo neke aktivnosti. Sećam se, na dvoru je radio moj drug koji je iz Kruševca. I on je pričao naravno na našem dijalektu sve i oni su bili oduševljeni. Oni su rekli kako smo mi njega lepo razumeli. Pa kako je on dobro pričao. I onda sam shvatila da zapravo i zavisno od toga i od melodije i od u stvari dijalekta ili područja, zavisno od toga kako ljudi pričaju, tako je njima lakše ili teže da razumeju ljude. Ono što si rekla, mislim da je Rusima najbitniji akcenat, u smislu da se oni najviše onako trude stvarno da to bude kako treba. Ovi ostali pitaju naravno i glavno pravilo je da akcenat nikada nije na kraju reči. Mislim, to je kao jedino pravilo koje može biti važno. A ovo sve drugo, posebno ako žive u Srbiji, mislim, ne bude im baš toliko teško. Naravno, nije to idealno možda, ali ne znam da li ga pratiš. On je baš bio popularan na YouTube-u, Brazilac Tiago. Sad sam zaboravila kako se preziva. Da mi je nešto to poznato. On, mislim da se sad i oženio, živi dugo u Srbiji. Ja mogu da kažem da je on možda jedini stranac koji kad govori srpski ti ne čuješ da je on stranac. Mislim, baš ako se baš fokusiraš i možda ako napravi neku malu grešku, ali on stvarno odlično priča i fond reči i rečenične konstrukcije, ali on se zaista trudio i godinama je već tu, tako da je baš retko stvarno da se nađe neko ko takav ima fenomenalan izgovor. Majo, reci mi koliko je vremena otprilike potrebno da bi čovjek došao do nivoa sporazumevanja na srpskom, tako neki A2, B1? Da. Ovo je baš često pitanje, ono koje ljudi pitaju i kada počinju da uče ili planiraju i to. Ja stvarno mogu da kažem da je ovo baš individualno, u smislu da može biti od nekoliko mjeseci, od 6 mjeseci pa godinu dana ili više. Mislim, kažem da je baš individualno zato što imam primere razne. Naprimjer, baš sam pogledala za jednu učenicu koja je dostigla nivo B2 u periodu od godinu dana. Mislim, to je baš retko, ali šta je ona radila? Ona nije imala posao, tako da je ona učila svakog dana, puno radno vreme, 8 sati, i ona je učila na različite načine, imala je časove skoro svakog dana, gledala je filmove, čitala je mnogo na srpskom, baš je onako posvetila ogromnu količinu i energije i vremena učenje i to je, na primjer, retko, ali evo sad kad sam radila u Centru za srpski kao strani u Beogradu, imali smo projekat Svet u Srbiji koji već postoji jako puno godina, ali je prvi put sada održan od oktobra pa sve do juna. To su studenti koji dolaze iz nekadašnjih zemalja nesvrstanih i oni uče srpski 5 dana nedeljno kako bi upisali kod nas fakultete i njima je potrebno da dostignu baš to što si rekla, znači A2, B1 nivo. I s tim što oni uče u većim grupama, to je 20-25 studenata, što je dosta, ali oni imaju svakog dana, uče po 5 sati, imaju časove i posle toga su slobodni, ali isto imaju još vremena za učenje. Tako da i kod njih je individualno. Neki su na kraju uspeli da polože samo A1, neki su položili A2, neki B1, tako da stvarno individualno u smislu zavisi koliko kapaciteta ima sam čovek, ali i koliko vremena i truda uloži u samo učenje jezika. Ja nekako stvarno podržavam studente, posebno one koji žive u Srbiji,
da odmah počnu da koriste, pa čak i ono malo što znaju, ali da li će to biti u prodavnici, u restoranu, obavezno ih šaljem na pijacu i to im je najbolje iskustvo jer tamo ljudi definitivno, mislim, dešava se da govore engleski, ali baš retko, tako da oni Aha. moraju da se snađu i tu uvek dođu sa nekim zanimljivim pričama. Tako da kažem, ajde taj osnovni razgovor mogu da dostignu i mnogo pre nego da kažem 6 meseci, ali opet ta neka komunikacija koju žele da ostvari s drugima, definitivno ne kažem okvirno oko godinu dana. Da imaš samo godinu dana da naučiš srpski, kako bi ti organizovala svoj plan učenja? Ali u smislu bez nastavnika. To jest samostalno učenje srpskog jezika. Kako organizovati sve i šta je moguće dostići u roku od godinu dana? Mislim, bez nastavnika je moguće, ali je onda potrebno da imamo okruženje gde se koristi srpski. Zanimljivo mi je isto da vidim razlike, znači ne bi bio isti plan možda da živim u Srbiji i da živim van Srbije. Aha. Ali u svakom slučaju, ono što bi rekli immersion, znači uključenost u jezik maksimalna koja podrazumeva ne samo učenje, vežbice i ne znam, slušanje nekih gramatičkih videa, ali takođe i slušanje podcasta i slušanje muzike i možda gledanje TV-a ili nekih emisija zanimljivih. Dobro, sad postoji društvene mreže gde isto ima gomila materijala, ali ono što je najvažnije jeste da oni mogu to negde da koriste. Tako da koliko god, mislim, važno je to i pasivno učenje, ali i aktivno, da oni mogu zapravo da to što nauče da oni mogu da koriste. Da li će to biti sa partnerom, sa prijateljima, da li će biti ovako na ulici, u muzeju ili gde god, samo da koriste jezik. Maja, htela sam još da te pitam koje su najčešće greške koje ti čuješ od svojih učenika? Nešto što je neke možda teme, da kažem, koje su problematične, ili je to možda nešto što zavisi opet od maternjeg jezika i razlikuje se? Pa da, nekako pričale smo o padežima, na primjer, tu sam samo htela da dodam da ljudi greše dosta u padežima, ali na primjer je zanimljivo da ako neko pogreši padež ili to jest nastavak, da to nije veliki problem. U suštini, ja ako čujem reč, razumeću šta je neko hteo da kaže. Međutim, ono što je veći problem i što postaje posle kako sve dublje ulaze u jezik, to je glagolski vid, svršeni i nesvršeni glagoli, koji zaista prave razliku jer prosto menjaju značenje. I onda su ove greške, da kažem, malo ozbiljnijeg tipa. Da, nekako volim da radim sa svojim učenicima da, na primjer, kada oni ne znaju neku reč, ili to najviše volim u grupama, ako jedan kaže neku reč i ovi ostali kažu ali mi ne znamo šta to znači, onda ovi more da im objasni. I na taj način u stvari mi vežbamo ne samo objašnjavanje reči, ali prosto kad oni se nađu u situaciji, a svi zaboravljamo reči, pa čak i mi na maternjem jeziku nekad ne možeš da se setiš, Bože, neki najosnovnije i najprostije reči, ali na ovaj način onda oni mogu bar da objasne na šta oni misle, tako da ih sagovornik može razumeti. Tako da oni su već navikli, mislim, bar ovi moji što rade sa mnom, navikli su na to da onda mi samo objasne da ja mogu da ih razumem. Njima bude najteže u stvari kad izađu na ulicu, mislim ne bukvalno na ulicu, ali kad izađu u realni život, zato što nastavnik prosto zna koji fond reči oni imaju, prilagođena mi je brzina govora, reči, fond reči, ja tačno znam ko na kom nivou treba šta da zna, ali kad oni onda krenu da razgovaraju sa svojima, onda oni tu potpuno, da kažem, ne izgube motivaciju, ali trude se oni da budu ok sa tim, međutim, onako, treba im malo više vremena, ali uvek je to nedostatak, da kažem, reči, jer mislim u svakom jeziku ti nikad ne znaš dovoljno, pa ja verujem, mislim sad ne znam, da nam neko da test iz srpskog na C2 nivou, pitanje da li bismo možda znali apsolutno sve reči, tako da... Slažem se. Tako je. Tako da to je to. Baš sam danas rekla učeniku za jednu situaciju na početnom nivou. Bila je jedna učenica iz Amerike, to je bilo kad sam počinjala da radim.
i stalno je mešala izvinite i izvolite. I ona je znala da Aha. meša te dve reči, prosto slične su joj i to je to. I ona je bila u autobusu, u gradskom prevozu u Beogradu i vozač je naglo zakočio i ona je slučajno uhvatila čoveka za zadnjicu jer nije mogla prosto da se zadrži i umesto da kaže izvinite, ona je rekla izvolite. Tako Fantastično, da, ali bila genijalno. je slatka jer posle je došla na čas i kad nam je to ispričala, stvarno smo se slatko smejali. Ali u suštini mislim da ove stvari zavise i od, da kažem, i našeg mentalnog sklopa u smislu koliko smo spremni da grešimo ili da se smejemo na Da, svoj jeste. račun i da pričamo sa greškama ili bez njih, tako da to je, da kažem, dosta i psihološka tema. Jeste, slažem se. Fantastičan primer. Verujem da je posle toga prestala da ih meša. Da, to je. Da. Super, Maja, da li postoji nešto što te možda nisam pitala, nešto što bi ti želela da dodaš povodom cele priče, povodom cele teme? Da, pa mislim da smo, kad smo razgovarale, pomenule Ruse i njihovo učenje srpskog Da. jezika. Mhm. To mi je bilo, mislim i na Instagramu sam u nekom trenutku imala niz videa koji se baš bave njihovim greškama koje su i simpatične, kako ih sad ima jako puno u Srbiji, stvarno dosta njih i uči srpski. Mhm. Onda mi je bilo zanimljivo, već smo pomenule akcente i zanimljiva greška koja se u posljednje vreme često javlja kao i kako. Znači uporno kad treba da kažu kako, oni govore kao. Ne znam da li primećuješ Da. neku... Da, ne, pokušavam da shvatim. Da, razumem zašto. Da, zato što oni, njima je to jedna reč. Mhm, Da, oni tamo, to je kak i da. kao i kako je kak. I da, moguće prosto da ne obraćaju pažnju na funkciju zapravo šta Mhm. znači, to je šta je to što hoće da kažu. Interesantno. Da, Aha. to se nešto baš provlači u zadnje vrijeme i naravno standardna greška, mislim što, umjesto mislim da. Znači, Mhm. što je, neko je napisao komentar kao smešno je što sam rekla da zvuči ruski. Da, jer oni stalno kažu, oni mislim ne postoji u ruskom, oni kažu srpski glagol, mislim, ali onda ubace što i onda da, onda ljudi odmah znaju, ok, oni su iz Rusije, sigurno. I, Da. tako da, i onda pitaju, dobila sam pitanje, a kada koristimo što? Jer kao mi imamo što, međutim, nema istu funkciju kao u ruskom što. Zanimljivo isto što si pomenula za enklitik je, na primjer, pomoćni glagol koji je ja sam dobro, često kažu ja dobro, ja Mhm. Marija, na primjer, ili kada koriste perfekat, ja radila, umjesto ja sam radila. Tako da, ali mislim, ovo je normalno jer prosto u njihovom jeziku to je slično vrlo, ali Da. ipak ova reč pravi veliku razliku, zato što znaš, mislim i kad kažemo, ja se tu uvek šalim, kad kažemo ja Marija, to je kao Tarzan srpski, kao kad kažemo Tarzan engleski, tako je Tarzan srpski. Da. Ja sam imala slično, samo mislim obrnuto kad sam učila ruski. Ja sam pluskvamperfekat svuda stavljala i to na ruskom zvuči toliko čudno zato što ga oni nemaju. To zvuči kao da je tako, kao neki staroslovenski ili nešto, ne znam čak ni Aha, kako da ga znaš. Ljudi su, mislim, razume se naravno što ja hoću da kažem, ali prosto ja bila, djelala, ne, nemaju oni to. Ja sam bila, radila nešto, nema, to ne postoji prosto. Tako da, razumem, to je da. A deo sad si me procesa. podsjetila, da, u stvari to nisam zapisala, sad si me s tim podsjetila njihov futur. Znači, kada treba da kažu nešto što će se desiti, oni kažu ja budem radila. Da, ja budu djelać, Da, ja budu djelać, da, aha. da, što isto kod nas ne postoji, ali opet imamo glagol biti budem koji koristimo u drugim kontekstima. Naprimjer, treba da budem, ne znam, u pozorištu u 7 sati, ali nije futur. Da. Kako nisam, čoveče, vidiš koliko je drugačija perspektiva kad radiš to što si rekla na početku.
kada je to prosto tvoj maternji jezik i tebe su obučavali u suštini da ga predaješ drugim maternjim jezicima, ovim maternjim govornicima, da. A sa druge strane, kad imaš strance, to je, ja ne mogu ni da zamislim koliko je u stvari tebi to u glavi, koliko sad sve drugačije izgleda. To je zanimljivo sad što si rekla, mislim, mene često sad ljudi pitaju pa da li bi držala dodatne časove učenicima u školi, ali ne, mislim, ja sam se toliko udaljila od toga, kao studirale smo zajedno književnost, ali kao i od toga sam se udaljila, jer prosto od trenutka kad sam krenula da radim sa strancima, prosto sve se nekako usmerilo ka tome, tako da je sad moj mozak podešen na taj način, znaš, koji je kao baš posvećena sam maksimalno kako da njima nešto objasnim na što lakši način. Znam, verujem. Ista stvar, ja se toliko stvari više ne sećam od toga što se tiče književnosti. Skroz mi je to nekako ušlo u drugu stranu, jer ja sam otišla u stvari kao da na period predajem engleski, ali to je taj period se pretvorio u nešto trajno. Ja sam dalje išla, dodatno se još obučavala kako da budem bolje u tome zapravo. Tako da slažem se, razumem te i mislim da je mnogo lepo, mislim da nekako slušam tvoju priču i shvatam da mnogo slično, nekako kao da je profesija našla nas, a ne da smo mi nju tražile. I da na kraju krajeva lepo nam je što radimo, to što radimo, želimo da budemo bolji u tome. Tako da nekad mi imamo planove, život ima druge planove koji su možda bolji za nas. Da, baš si lepo to rekla i nekako verujem da obe nismo ni sanjale čime ćemo se baviti kad smo upisale fakultet ili ne znam. Da, jest. Reci mi kako ljudi mogu da te nađu online? Ako neko želi da ima časove sa tobom, kako može da stupi u kontakt? Da, hvala ti na pitanju. Imam stranicu na Instagramu koja se zove Serbian Language Lab. I također imam podcast na YouTube-u. Isto se zove Serbian Language Lab. Imam Listen to Serbian for Intermediate Learners i Listen to Serbian for Beginners. Nisam baš bila toliko aktivna u posljednjih mjesec dana, ali uvek kad imam vremena, zato što sve radim sama i onda kad imam vremena stvarno se trudim, pošto mi ljudi baš šalju da im je korisno, jer nema puno materijala za učenje srpskog, tako da stvarno se trudim da kad god mogu da napravim nešto, tako da eto, to je, i imam i deo How to Learn Serbian, gdje se intervjuju u stvari sa mojim učenicima, pa tako da može da se vidi kako oni govore, koji su bili njihovi problemi i na koji način su oni učili srpski. Odlično. Majo, hvala ti puno na razgovoru. Hvala tebi.